zaista što se tiče, ajde samo da kažem kratko, ovih pritisaka, naravno svoje lično ime i cijela naša odbranička grupa stoji iza svakog odbranika ili odbranice koji trpi pritiske i zaista je to situacija sa kojom se verovatno većina nas suočava. Ja lično da kažem nisam doživao pretnje, ali sam odgovoran zaista lice bez posla, bez stalnog zaposlenja, tako da je to neka vrsta pritiska sa kojom se mi svakodnevno suočavamo. Pošto sam ja predložen kao predsedavajući skupštine u ime 1/3 odbornika, zaista mi se držimo poslovnika o radu skupštine, pridržavamo se naravno statuta grada, zakona o lokalnoj samoupravi, time aludiram na prethodnu izjavu našeg gradonačelnika koji je kazao da mi nemamo pravo na tu sednicu, odnosno samim tim što mi nemamo skupštinsku većinu i kvorum za odlučivanje da ta sednica postaje besmislena, čime je on smeštao nekakav imaginarijum o takozvanoj vanrednoj sednici. Pominje neki institut za vanrednu sednicu, što zaista ne postoji nigde u važećem poslovniku, u važećoj zakonskoj regulativi. Prema tome, mi zaista imamo pravo, naravno, za zakazivanje te sednice, imamo pravo da ponudimo teme, dakle nije takođe istina da samo gradsko veće delegira teme, to mogu naravno i odbornici, mogu na kraju krajeva i građani da skupe potpise preko peticije, preko građanske inicijative, na kraju krajeva i preko nas svojih izabranih predstavnika. Tako da što se toga tiče tih tehnikalija, mi smo odložili jednu sednicu, ja sam dakle kao predsedavajući u ime naravno odborničke grupe odložio sednicu za sutra sa početkom u 10 časova i mi nastavljamo sa tim radom. Dakle, mi smo se na prethodnim izborima zaista izborili za ovo političko prepoznavanje, mi predstavljamo građane Pirota i predložili smo te teme za koje smatramo da su u interesu građana. Tema izmene poslovnika naravno jeste tema koja se tiče skupštinskih nadležnosti, par excellence, što se tiče teme besplatnih udžbenika za sve učenike osnovnih i srednjih škola, mislimo da je to svakako jedna pozitivna i podsticajna mera, da je to nešto što interesuje građane i mi ćemo insistirati na tome. I posljednja tema što se tiče sukoba interesa, tačno je da postoji agencija koja se bavi sprečavanjem tog sukoba interesa između odbornika i javnih funkcionera, ali očigledno da ona ne radi svoj posao, tako da ne znam zašto ne bi Skupština kao najviše predstavničko telo naše lokalne samouprave javno diskutovalo o tome, jer mi zaista želimo kao politička grupacija koja predstavlja zaista jedinu pravu opoziciju u ovom gradu i zato i mi smetamo otuda ti pritisci. Zaista želimo da uvedemo te principe odgovornosti u politiku, da se zna čim je neko funkcioner, da on nema samo odgovarajuću platu za to, nego ima i neke odgovornosti, tako da treba zbog toga i da se sva ta pitanja koje su od javnog interesa postave. Zato smo mi tu, ne da bismo pravili neki performans u Skupštini, nego da bismo zaista ozbiljno radili. Tako da sutra pozivam, naravno, predstavnike medija, pozivam i građane da se uključuju u ta dešavanja, da jednostavno prate šta je to što mi radimo, da bismo na kraju ipak došli do nekih željenih rezultata i nekih ciljeva koji su ipak u interesu naših sugrađana.